A kako lepo, a kako lep vazduh, a kako lepa tekstura ovog kamena, a vidi ovog ovance. 2-3 kile mišića je puno. Ja srećan da dobijem 100 grama. Ovde sedeti sa krivim donjim leđima, nadam se da ću dobiti disk herniju. To bi bilo najbolje, to bi ja radio. Evo poslednje pitanje. Napati se čitajući poruku. Mogu naći da je zdravo jesti kamen i bit će mi bolje. Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi Q&A. Evo nas, pored Dunava, čuju se talasi i danas odgovaram na vaše pitanja. Danas sam odlučio da budem na nekoj malo drugačijoj lokaciji, neće biti ono priroda, šuma i tako dalje, jer mi je daleko, nalazi se skroz tamo preko puta, preko ovog mosta i onda idem levo i treba mi tamo još 10-15 minuta, zato što danas, naravno, nastavljam da treniram u teretani, idem sa Slogom da radim leg day u kombinaciji sa ramenima i rukama. To ćete vidjeti u narednom klipu ili onom tamo, to vam snimam također danas. I kada su pitanje i odgovori, odgovarat ću na svako pitanje koje ste mi postavili, ali na svako pitanje koje je ispoštovalo uslove, a to je da napišete pitanje, dve tačke, i da postavite pitanje. Skontao sam da prošli put je bilo 60 pitanja i klip je trajao prilike manje od sat vremena, čini mi se tako 50 minuta. Ovoga puta ja mislim da ima 3 do 4 puta više pitanja nego pre. Tako da ne znam šta ću raditi, verovatno ću snimiti 2 ili 3 dela kako bih svima odgovorio. I još jedna stvar, večeras ističe akcija, odlučio sam da večeras ugasim akciju vezano za programe treninga. Ako ne znate o čemu se radi, pogledajte moj prethodni video. Duva vetar, nadam se da je sve ok i da će nas smiri. Ok, krećemo sa prvim pitanjem i odgovorit ću na ovoj lokaciji na 30 pitanja koja sam spremio. Prvo pitanje, Saša 9. Pitanje, da li bi više voleo da imaš super moć letenja ili nevidljivosti? Više bih voleo da imam super moć letenja, znaš da volim prirodu, znaš da volim tako da uživam nekim stvarima, pogotovo kad je lep pogled, i mislim da bih više voleo da mogu da letim, da idem sa jedne lokacije na drugu, da pogledam neke stvari iz ptičije perspektive. A kada je u pitanju nevidljivost, to je možda dobro za lopove, ali ja ne volim te stvari, da kradem ili da špioniram nekog, ne znam šta će mi ta nevidljivost, ne stidim se sebe, ono, pojavim se gde god hoću, imam samopouzdanje, tako da eto, to je neki moj odgovor. Idemo dalje, isto Saša pita, super snaga ili super brzina? Definitivno brzina, iako volim powerlifting, ne radim powerlifting samo da budem jak, nego volim taj proces. Tako da, eto, nek bude super brzina, također da mogu da idem sa jedne lokacije na drugu lokaciju. Telekineza ili telepatija? Telekineza vam je uticaj na predmete, recimo želim da pomerim tamo onaj kamen i mogu da utičem mislima. Koliko ja znam, to nije dokazano, a kada u pitanju telepatija, to je da možete da osjećate šta druga osoba misli, to je da vam šalje, da kažem, neke poruke. Tako da, ajde, nek bude više telepatija kako bi mogao da se čujem sa meni dragim ljudima i da osjetim njihov zov ako sam im potreban. Teleportacija ili putovanje kroz vreme? Evo je veoma zanimljivo i teško pitanje. Mislim da je bilo putovanje kroz vreme, jer da je sad teleportacija, samo bih bio u istom vremenu i sa onom brzinom koju već imam i letenjem. Sve bih obišao, ne treba mi teleportacija, tako da bih izabrao putovanje kroz vreme i verovatno možda malo više u prošlost bi otišao, mada volao bi da virnem u budućnost. I to je to dosta za sad. Hvala ti puno, Sale, na veoma originalnom pitanju. Idemo dalje. Matija Martinović. Pitanje, visok sam 181, imam 64 kila, koliko bi bila idealna kilaža otprilike? Pozdrav. Ako mene pitaš na 1,81 m, ja bih išao 81 kg minimum. Tu bi imao i solidno mišiće mase, levo bi se osjećao, bio bi pokretljiv i tako dalje, i mislim da uopšte nije teško to da se ostvari. Ali opet sve zavisi i od tvoje konstitucije, tipa telesne građe i od tvojih, naravno, želja. Neko bi sa tolikom visinom volao da ima 120 kg, neko bi volao da ostane toj kilaži, tako da najbitnije šta ti želiš.
idemo dalje. Sergej 535, veliki pozdrav Sergej. Najbolje vežbe za prsa u kućnim uslovima. Naravno, kad si u kućnim uslovima bez opreme, ograničen si sa treningom, tako isto i kada su u pitanju vežbe za grudi. Ono što bih ti preporučio, jednostavno da pogledaš moj klip Push Day u kućnim uslovima, tu sam ja snimio neke moje vežbe koje su mi omiljene. Ima par vežbi, tako da dajte baci pogled i uzmi neko od njih. Idemo dalje, Stefan Novaković, veliki pozdrav Stefane. Pitanje, dve tačke. Zašto se stalno šišaš na nulu i zašto ne probaš frizuru kao Miloš Stojanović? Ako probam frizuru kao Miloš Stojanović, neću biti ja, nego ću kopirati njega. A druga stvar je da ne bih mogao imati frizuru kao on, prvo što meni ekstremno kovrđava, ne volim da vodim računa o frizuri i nisam nikad znao da vodim računa o frizuri, kovrđava je sad, ja tu moram neke gelove, nešto kupujem, ja sam ti old school, ja sam ti šumar, bukvalno. A šiša se nulo zato što imam genetski zaliske na ćaleta i zato što mi baš dobro stoji, ja sam prezadovoljan, a i vi ste me prozvali balkanski The Rock, The Rock za sirotinju. Veliki pozdrav Stefani, hvala ti na pitanju. Simon 1312, veliki pozdrav Simone. Sale, treba mi pomoć, treniram stomak 4 puta nedeljno i ne mogu da skinem salo na donjem delu stomaka. Naravno, to salo nije puno veliko, ali mi smeta kada sedim. Drugo mi kažu da ne mogu da skinem salo jer sam ja jedan od tih ljudi koji su tako rođeni. Molim te, pomozi mi. Simone, fali ti bar dve tačke da stavi ovde, bilo bi lakše za čitanje. Elem, nemoj da se opterećuš, vidim 4 puta nedeljno treniraš. Kažeš imaš malo. Imaš malo i to samim tim je neki mali problem. Nemoj da imaš komplekse i da ti to smeta. Ono što bi ti savjetovao, da posvetiš pažnju izgradnji mišićne mase na drugim delovima tela, pogotovo ovim velikim koracima, noge, leđa, grudi, i samim tim kada povećaš mišićnu masu, tvoja potrošnja će se rapidno povećati. Tvoj metabolizam će da bude brzinom svetlosti. Sve će ići kako treba i brže ćeš kada odradiš i dobru definiciju i taj donji stomak. Naravno, sve to zavisi od genetike, načina života, naravno ishrane, kao što sam rekao. Tako da daj sve od sebe kada pitam i trening, ishrana, fokusiraj se na celo telo, jer mišići žele sarađuju i to je potrošnja celog tela, tako da odradi sad malo masu slobodno i onda kada bude baš leto, odradi definiciju i probaj. Idemo dalje, Luka Bošković, pitanje, imam 14 godina. Imam 14, imam 13, imam 15, imam 16. Sva ta pitanja vezano, koja dolaze od tih momaka koji su mlađi, odmah da kažem, drugari, vi ste mladi, vi rastete kao na hemiji, na steroidima, nemojte se opterećivati kako ja izgledam, kako neko izgleda koji ima 25 i više godina, ti poznati fitness influenceri, modeli, kako već, bodybuilderi, znam da imaju veliki uticaj, ali vi se razvijate i vi trebate jednostavno da budete fizički aktivni, da kada je u pitanju ishrana ni ne brojite kalorije, nego samo da izbacite neke gluposti kao recimo šećer, hleb da smanjite, ali budite aktivni, uživajte u životu i vi ćete da rastete. Ajde vidimo šta kaže Luka konkretno. Težak sam oko 80 kg i visok 185, svaka čast. Od februara sam počeo trenirati kickboks, ali sad zbog ove situacije ne mogu, pa sam napravio neki plan treninga kod kuće dok se ovo ne završi, pa mi interesuje tvoje mišljenje o tom treningu. Ponedeljak, sklekovi zgibovi, utorak, leđni trbušni, okej, sreda, noge, četvrtak se odmaram i sve tako za redom idu dani. Ovo je odlično, iznenadio si me, odlično. Za sve radim po 5 serija, pa ne znam da li treba da povećam serije. Što se tiče ishrane, izbacio sam slatkiše i hleb svaka čast, pozdrav sale, najjači si, i samo tako nastavim. Super, super je sve, samo možda ubaci još neke vežbe, imaš recimo propadanja, da radiš u ponedeljkom propadanje i još neki pull za leđa. Ovo ostalo mi deluje skroz okej. I još jedno pitanje od njega, od Luke. Šta misliš o suhomesnatim proizvodima, pršut, slanina, vrat, čajna, i šta misliš o šunki, salami, da li su zdravi svi ti proizvodi, koliko ih treba koristiti i da li ih uopšte treba koristiti?
kompleksno je pitanje jer ne može se dati tačan odgovor, jer sve zavisi ko proizvodi, da li domaće i tako dalje i koji je tip, pošto si stavio u istu grupu i slaninu i salam. Velika razlika između te dve stvari, ja bih izbjegao sve što je ono što vidiš da je usitnjeno, što je obrađeno, što je strpano u neku mašinu da se samelje. Nadam se da nije baš jak vetar. Možda se da stavim neku majicu. Tako da salame bih izbjegao, viršle i tako te neke stvari, a čaj ako je domaća, to je super. Pogotovo uveče, slanina isto okej, tako da eto. Idemo dalje. Marko Tomin. Imam 14 godina, opet 14 godina, i treniram kući, volim da trčim i bavim se veslanjem. Mislim, bar se bavio dok nije došla karantena, voleo bih početi sa teretanom, imam 57 kila i 1,77 m visine, da li treba se debljati? Hvala na odgovoru, Sale, veliki si mi uzor. Hvala tebi, Marko. Izbaci tu reč debljati, reci nabacivati novu mišu masu, tako da to ti savjetim. Idemo dalje. Nasti, valjda se tako izgovara. Veliki pozdrav za tebe. Pozdrav, Saša iz Makedonije, imam jedno pitanje, visok sam 83, imam 120 kila. Počeo sam da treniram sa ručne tegovi od 10 kila i hoću da dođem do neku formu, pa onda da radim samo kardio ili sada kardio, pa onda da treniram sa tegovima. Tačka. Hoću da ostane samo definiciji, neću da idem na masu, zašto već imam mnogo, treniram, ovdje je nestala poruka. Nemoj izbacivati trening snage ako želiš na definiciju. Na definiciju trening snage ti ne utiče da se ti nešto povećavaš, da salo se poveća, jednostavno povećaš mišiće, aktiviraš ih više i imaš tu veliku potrošnju koja traje i posle treninga, što je savršeno za topljenje mase. Tako da nastavi kombinacije jedno i drugo, ali posveti se ishrani da unosiš manje kalorije nego što ti potrebno. Stefan Subotić, pozdrav Stefane. Kako bi trebala bude ishrana u 18. godini kako bi dodao mišićnu masu? Evo, treniram već nekih godinu dana, body weight, vežbe, dodao sam nešto malo mišića, ali smatram da to može mnogo bolje. Također mislim i da pravim velike greške ishrani, pa možda i u treningu. Pa ako možeš da mi kažeš po neki savjet, bio bih ti zahvalan. Pa verovatno praviš neke greške, po pitanju vidim da nisi baš neko ko je dosta istražio to i dosta probao raznih programa treninga itd. A kada u pitanju ishrana, samo ti savjetujem, pogledaš moje full day eatinge, pošto ja sam u tom, ja imam taj neki svoj stil da ne idem na ekstremne, u ekstremnu masu, ekstreman bulk, nego jednostavno radim taj lean bulk, polako povećavam, ne idem preko kile gore mesečno, ali zato napreduje snaga i mišićna masa i definiciju državam koliko toliko. Kada u pitanju trening, eto, mogu si iskoristiti ovu priliku da kupiš u mene trening, ti ja sastavim baš tebi, a druga stvar je da opet pratiš klipove i da pokušaš nešto novo u svom treningu. Idemo dalje, a u koliko pitanje? CZV dnevnik. Pitanje je jedan, koju mašinicu za šišanje koristiš? Pre 3-4 dana sam snimio detaljno mašinicu koju koristim. Šiša se na 0,5 ili to kraće, do kože se šiša, mislim da je to 0. Šta misliš o ovom načinu treninga kao početnik u prvih godinu dana? Znam da treba full body, ali ne sviđa mi se, više bih uživao u ovome. Ponedeljak legs, teretana. Utorak, kući zgibaju sa bučicama i neke vežbe za biceps. Sreda, push, teretana, četvrtak, pauza. Petak, pull, teretana, subota, pauza. Nedelja, sklekovi, imam bučice kući, pa odradim nešto kao za push. Evo, sad mi pada na oko da ti treniraš u nedelju, pa odmah u ponedeljak, pa utorak, pa sredu, to je 4 dana zaredom, a vam u petak imaš i dan pre odmora i dan posle odmora. Tako da ovo iz nedelja, ovi sklekovi bi prebacio u subotu, a da se odmaraš u četvrtak i nedelju. Dobio sam veliku motivaciju tebe za trening, nisam trenirao pre, ali krećem čim se otvara teretana, imam 21 godinu i želim da nabacim malo mišićnu masu, znam sve prilike, oko ishrane zato što te pratim dugo, veliki pozdrav kralju. Ćao brate, idemo. Simon 1312, ne znam da li on bio, ali ajde. Ćao, sad imam 15 godina, počeo sam skoro da treniram, negde oko 2-3 mjeseca. Ne obazirujem se na ishranu zato što nemam neke uslove za to, ali da li je ok zdrava kuvana hrana koja majka sprema i trebam još nešto. Naravno, zdrava je, ako ti već mama kuva, ako ti je cilj masa, nek ti malo kuva više pirinča, manje smanji hleba, pirinač ti je najjeftiniji, tu ne možeš da kažeš da nemaš uslove, a zaista je po meni najbolja namirnica. Mike Zirbes, pitanje, da li depiliraš noge i ako da, na koji način? Nisam nikad depilirao, nego skidam mašinicom. To sam prvi put počeo da radim kada sam se spremao za takmičenje i samim tim kada obrijete jednom, onda posle malo brže raste.
i radim to, ne znam, svaki 15-20 dana, bukvalno to mi 5 minuta posla, mašinicu dobro. Matijas Zamit, nadam se da nam dobro vetar, ali ovo sam baš dugo. Da li mlađi od 13 godina može dizati UTG? Možeš, ali umereno i pažljivo. Tarik Lošić, pozdrav sale. Legendo, interesuje me kako da skinem salo sa bočnih strana stomaka, a trenutno sam na masi. Ako si na masi, gradiš mišićnu masu i fokusiraj se na to da to kvalitetno uradiš. Nemoj jari i pari jedno i drugo, nego fokusiraj se na jedno pa posle drugo. Što više mase izgradiš, to će lepše izgledati i lakše će skinuti to ostalo salo. Samo se trudi da ne bude baš ono dirty bulk. Slav Remix, pitanje, da li je halva ok, jeste kada su definicije? Halva je veoma slatka, prost hidrat i znam da je veoma lako zasiti, tako da ok ti je kao neka potreba za slatkim, ali naravno, nju ne možeš puno pojesti, a ako možeš pojesti puno, nemoj jesti puno. Bitno je pojesti tu jednu malu kocku, recimo u danima treninga se zasladiš ponekad, recimo 2-3 puta nedelje. Ali najbitnije je ukupan unos kalorija. Milan Grozdanović, pitanje, šta misliš o palenti kao uzoru hidrata posle treninga? Okej, posle treninga, naravno sa nekim voćem, može prođe. Drugo pitanje, naravno ako si na masi, drugo pitanje, pored izbalansirane ishrane, trenutno rotacije hidrata, treniram 5 puta, sada kućim uslovima i 3, brzi hod nedeljno, da sam danima otečen u licu, a pijem i 3-4 litra vode, šta može biti uzrok tome? I treće pitanje, govorim majice postavljene na Instagramu. To je verovatno, to je pre 5 dana postavljeno pitanje, odgovoreno na sve. Otečenost u licu, danima. Znam da ljudi oteknu ujutru, tako da sve zavisi. Možda unosiš puno soli, rekao ste imaš srednju ishranu, nadam se da dobro jedeš, da nemaš neke namirnice na koje si intolerantan, pa imaš takvu reakciju. A sa druge strane, neki ljudi su genetski masni i vodeni, imaju oblog lice. Idemo dalje, MOP, pitanje, pored svih napredaka u tvom životu, poslednje vreme, kad bi morao da izdvojiš nešto čime si najponosniji, što bi to bilo? Veliki pozdrav, imaš punu podršku od svih nas, da samo nastaviš u svemu ovome. Napredak, izdvojio bih nekoliko, jedan od njih, sa koji sam baš zahvalan često, eto sad seti zahvalnost je, to često spontano, uopšte nije forsirano i često onako zahvalim kao, a kako je lepo ovde, a kako lep vazduh, a kako lepa tekstura ovog kamena, a vidi ovo govance. U situacijama kada ljudi budu pod stresom i ja kad sam bio pod stresom, jako lako se smirim. Ovako mogu da se smirim i da lepo odreagujem na situaciju, da lepo razmislim o svemu, a drugi napredak je koji je Srki ostvario utjecaj na mene, to je da budem iskren i na tome još radim u svakoj situaciji, ali baš mislim u svakoj situaciji, da te uvali u velika, kažem, neću govna kažem, već sam rekao, u velike probleme, opet ću biti iskren jer znam da kada si iskren, jako se lepo osjećaš posle šta god da kažeš jer to si jednostavno ti, a te neke male laži mogu kasnije vremenom da prerastu neke velike da nam naprave problem. Veliki pozdrav za tebe i hvala na sjajnom pitanju. Otkud znam, pitanje je, sale, daj neku pomoć, nisam kući, preko sam, imam komšije, bolide, zvali mi policiju par puta, jer vežbam i kažu im, lupam, svi parkovi su zatvoreni, može samo da se sedi, a forma mi je skroz opala, čak se i dosta sale nakupilo, šta da radim, pomozi sale. Pazi, imaš lude komšije, a sa druge strane, potrudi se da budeš tiši, jer ne vidim u kućnim uslovima kako možeš praviti buku, jer sklekovi, čučnjevi, trbušnjaci, to je sve tiho što se radi. Ana Krivokapić, visoka sam, 1,68 m, imam 56 kg, treniram skoro svakog dana i zdravo se hranim. Imam i dalje sala na nogama, šta da radim? Odmah kažem da direktno ne možeš uticati na skidanje sala sa određenog dela tela. Pošto nemaš baš puno kila, ja bih ti savjetao da kreneš slobodnom masom, ali da izgradiš mišićnu masu i onda da odradiš definiciju. Znači, veoma velika razlika će se napraviti. Možeš li mi objasniti kad se radi masa, kada definicija? Pa eto, predložio sam ti prvo da radi malu masu, idi do 62 kila i posle se vrati na istu kilažu, izgledat će brutalno. Tako da, vidim, napisala si znam prilike, ali ne detaljno, tako da potrudi se malo više da istražiš. Himzo, pitanje, unosim premalo kalorija dnevno, zdrave hrane,
i treniram, ne mogu nikako da omršavim, neki savjet. Možda si preagresivno otišao u deficit, možda čak ako si otišao u keto dijetu, telo ti se usporilo, ceo metabolizam i bukvalno čuva mast i razgrađuje mišiće. Eto, sam baš onako grubo rekao, ali direktno mislim da je najbolje da ubaciš rotaciju hidrata i da se nagradiš ponekad sa hidratima, kompleksnim naravno, kako bi i performanse na treningu skočile, kako bi aktivirao još više mišiće, ubrzo metabolizam, odnosno boostovao i brže trošio masti. Imam, mislim, još par pitanja. Marko, imam 15 godina, želim dodati mase. Može da bude i salo. Idem u teretanu, ali treniram 8 mjeseci, dodao sam skoro 2 kile. To mislim da je malo. Slabo jedeš, pojače više hranu i razmišljaj malo više da to bude više masa, što će biti ako jako treniraš. Nemoj salo, kasnije jako teško skinuti. Pitanje 2. Šta da jedem da dodam masu? Pogledaj moj full day of eating i uzmi neke cake. Sacrifice Q. Koliko pravilno konzumirati kako pravilno konzumirati ashwagandu, to jest u koje doba dana je piti, koliko puta i koliko miligrama? Pošto pitaš mi za miligram, verovatno misliš na prah. Nisam koristio nikad prah, koristim kapsule, popim jednu ili dve kapsule uveče, pošto ona ima smirujuće dejstvo, tako da te i uspava, tako da uveče preporučujem. Emir Brkić, kako trenirati tokom Ramazana i tokom posta po mogućstvu od kuće i koliko je isplativo odnosno na teretanu? Teretana je mnogo bolja, a za trening od kuće imaš moje klipove. Koliko pitanje. Ajde, resetam kameru. Evo, resetao se snimanje, nadam se da je okej. MLG Rodne i Sale, pitanje, pre svega pozdrav. Imam 16 godina za mjesec dana, visok sam 1,71 m, relativno malen u odnosu na mog oca koji je 190. Osjećam bol i pucketanje u kolenima dok, na primjer, čučnem, znači to da rastim, hoće li mi se reumatizam vraćati u starosti? To ja ne mogu da znam, nisam adekvatan da odgovorim na te stvari. Mislim na zdravo levo koleno, desno sam operirao, pa očekujem da će me boliti. Bili smo koristili proteine u prahu, znam da se rade od surutke kao suproizvod pri izradi sira. Sad treba mi neko stručan kako bi objasnio starom da to nije nikakva hemija i tako dalje. Smisli način da mu objasniš, moguće da je malo konzervativan, nije modern i tako dalje, ali to je samo oblik hrane i to i trudnice treba da unose kako bi imali više proteina zbog bebe. Savjet za gojenje. Jednostavno moraš više jesti. Kažeš kad ne mogu jesti ručak, nekad pojedem sve. Ti jedan dan se predeš i onda dva dana ne jedeš. Napravi neki balans, pojedi koliko je dovoljno i pokušaj da brojiš kalorije čisto da bi imao taj osjećaj da u stvari unosiš jako malo hrane. Je li istina da ne sam dizati utege, a mogu raditi skleko i ostale koje ne sadrže nikakav teret osim mog tela, jer suprotno bi mi moglo poremeti rast? Ne, nije tačno. Uživaj mi, pajdo, pozdrav iz Splita, veliki pozdrav. Uff, ovo se baš odužilo. High hopes, pitanje, da li postoji kardio koji može delimično zameniti brzi hod? Mislim na potrošnju kalorija, a da se radi u kućnim uslovima. U ostalom, da se na definiciji trenutno koji bi kardio trening radio tokom ovih 3-4 dana izolacije. Hvala ti napred, steper, znači penješ se na stolicu ili krevet i silaziš dole, vijača i barpije recimo. Nikad kraja. Luka Perić, pitanje, možeš li nam malo detaljnije objasniti priču vezanu za lean bulk, pošto smatram da nije baš najbolja opcija dobiti 5 kg masti zbog 2-3 kg mišića, 2-3 kg mišića je puno. Ja sam srećan da dobijem 100 grama. Zamolio bih te da objasniš kako podizanje hidrata, pošto je leto, a ne bih želeo previše da upropastim sadašnju formu i mišljenje o rotaciji hidrata na masi za lean bulk, isto kao za mršavljanje, samo koncipirano u suficitu. Sjajno, rotacija hidrata i na masi i na definiciji. Miloš Stojanović recimo propagira taj način ishrane, pogotovo u danima recimo kada radiš leg day ili kada radiš još jednu višnju partiju kao što su leđa, tu unesu malo više hidrata, imaš i bolje performanse i snažni si na treningu. Kako da vratim drugo pitanje, hidrati, to je kako da podižem UH nakon dijete na optimum, a da ne bi došlo do jojo efekta, mislim na dijetu, rotacije hidrata. Da li svake nedelje da dodajemo po 20 grama na medium i da pratimo promjene, ili veoma bih bio zahvalan na odgovoru jer bi mi rešio mnoge nedumice za ishranu.
Vidimo dosta razmišljaš, nekad čak je problem što ljudi overtinkuju puno. Ovo bi bilo skroz ok da ovako malo povećavaš i da pratiš obim i kilažu, da to uopšte ne ide brzo gore. Tako da, eto, to je to. Moraš sam naći, povremeno provjeravati formu i povećavati hidrate. Uroš Savić. Pitanje, imam 16 godina i visok sam 193, koliko bi kila trebao imati da bi mi bili mišići izraženiji? Velika si motivacija, veliki čovjek, daješ mi motivaciju za snimanje, trening, u stvari motivaciju za boljim životom, veliki pozdrav. Hvala ti Uroše na ovom pitanju i eto, baš zbog toga mi nije teško ovdje sedeti sa krivim donjim leđima, nadam se da ću dobiti disk herniju. 16 godina i 193. Ako želiš izražene mišiće, što manje kila imaš, a što više mišne mase, to će se desiti naravno. Ali sve zavisi od tipa tela, količine naravno mišića. Ja bih ciljao bar 85 kila. Idemo dalje. Leonardo Kosmić. Pitanje. Pozdrav, Sali, imam 13 godina i polako počinjem, dižem tegove. Da li je to dobro raditi u mojim godinama? Inače, pravi se čovjek za kojeg se svi trebamo ugledati. Hvala ti puno Leonardo, imaš 13 godina, možeš dići tegove, već sam odgovorio, samo umereno. Petar Cvetkovski, pitanje, ćao Sali, imam 14 godina i vežbam dva puta dnevno, sabajle, trčanje uveče, radim rame, ruke i sljedeći dan grudi, triceps, noge i grb, jel mnogo to što radim i koliko puta se vežba stomak, nedelje, podzemlje, Makedonije. Evo ti previše overtinkuješ, ja bi te savjetovao 3 do 4 puta nedeljno da ubaciš sve u jedan trening od trajanja od sat i po vremena i tako da treniraš i naravno daš dereš, to bi bilo najbolje, to bi ja radio. Evo posljednje pitanje, to bi ja radio na tvojom mjestu. Sova Gamer, pitanje prvo, zašto ne jedeš ribu? Jedem ribu veoma retko da se ne uklopi u full day of eating da snimim, ali pre sam snimao često kako spremam oslić i skušu, to obožavam. Idemo pitanje 2. Gledao sam dosta tvojih videa i primetio da voliš junetinu, nisam ekspert, ali istraživao sam dosta. Ja nije da si čitao sa te neke postove i te neke što žele da privuku pažnju raznim izmišljanjem tople vode. Istraživao sam dosta i crno meso znam da će zvučati smešno, ali u količinama preko 50 grama dnevno nije dobro za čovjeka, znatno povećava šansu od raka. Ali kažem, ovo je moje istraživanje i sam pogledaj moj predlog ti je, moj predlog ti je video od ovog, moće tačka neka. Moj predlog ti je video od ogromnog kanala It's a Nutshell Meat, samo na YouTube ukucaj prvi deo i sam istraži. Napati se čitajući poruku. Mogu naći da je zdravo jesti kamen i bit će mi bolje. Svašta može da se nađe, ne kažem da nije tačno. Ni vazduh danas nije zdrav, ono što je najbitnije, to je čovjek da se osjeća dobro, da razmišlja pozitivno, da je optimističan, da je smiran, da uživa u nekim stvarima, a ne možemo da isključimo sve životom što nas meta, jer onda ne bi ni disali, ni pili vodu. Moje mišljenje. Hvala vam puno na gledanju, odlučio sam da ovo bude prvi deo i da ovdje završim Q&A. Hvala vam puno ljudi na pažnji, u teretani ću snimiti drugi deo i objavit ću za koji dan, tako da nemojte pisati ovdje dole pitanja u komentare, zato što ću malo odmoriti ovih Q&A jer ih imam baš dosta pitanja, pa kada odradim sve to i kada odgovorim na svako vaše pitanje, onda ću da napravim novi Q&A. Evo da vidite gdje sam, prvi put u Q&A-u da pomeram kameru, zaista lepo ovdje, tako da ljudi, hvala vam puno na gledanju, zahvalan sam što imam publiku kao što ste vi i nadam se da sam neko pomogao u odgovaranju na ova vaša pitanja. To je to ljudi, ime se Bojan Pirinač koji se nalazi iza i idem na leg day da pokidam trening sa Slovom i da vam snimim novi video. Ćao ljudi!